Moglo bi se reći da je u osnovnu školu Branko Radičević u Šidu Uskrs već pokucao na vrata. Otvorena je uskršnja izložba na kojoj su radili učenici, profesori i svi zaposleni. Izložba se uglavnom sastoji od dečjih likovnih radova, ali tu je i savršena dekoracija i ukrasi koji nam šalju pravo uskršnje raspoloženje. Kako ti se dopada ova izložba? Pa dopada mi se jer je lepša škola kad je ukrašenija i puno smo radili sa nastavnicima i tako to. Mi smo radili zato što volimo Uskrs kao praznik. Radili smo ovo sa nastavnikom Milošom Ostojićem. Imamo posebnu neku tehniku. Sa povrćem uzemo i sječemo po svom obliku i onda tapramo i onda tako bude, evo vidite, radujete. Meni svi smo baš lepi radovi i lepša će nam škola biti. Za mene je Uskrs jako divan praznik, jako više ne vjerujem uskršnjeg zeca. I sada i na temu Uskrsa smo malo sada uredili u školu, crtali smo jaja i u njima neke životinje oblike, što je mnogo ulepšalo našu školu i to mi se jako sviđa. I sa nastavnik smo radili tako jednu temu kada isečemo krompir i onda pravimo pečati. Umačemo u tuš i pravimo pečat. Svaki kutak škole ima svoju priču u koju je uloženo mnogo rada, truda, inspiracije i umetnosti. Mi smo odlučili, evo, i kao svake godine da predstavimo nešto lepo, neke lepe likovne radove koji su po mom mišljenju i umetnička dela, znači umetnička dela učenika. I kao svake godine naša škola ponovo blista. I divno je uređena zahvaljujući najviše učenicima, naravno nastavnikama i svim ostalim kolegama. Izložba je otvorena za sve građane do kraja praznika. Stoga svi zainteresovani mogu da je posete i uživaju u pozitivnim umetničkim vibracijama u susret jednom od najvećih hrišćanskih praznika.